Dobro jutro, drugari. Evo nas drugog dana na Srebrnom jezeru, ali iza mene vidite Dunav, to jest zaliv, marinu ili zimovnik. Nešto je počelo od jutra da juri, baca se krupna bela, mislim krupno, relativno krupna bela, što potvrđuju ulovi komšija, a štuke ništa, samo nam je juče jedna pobegla, znači, pred obalu se otkačila dok sam ja čekao Zokija da dođe da je vidi. I od jutros nešto juri sitne kedere i rekao da proverim šta je, kad ono, evo ga, Čika Dragiša. Znači, Čika Dragiša juri svoje sunarodnike, evo ga na Voblečić ovakav, i idem da ga pustim dok ne umre, znači da znate da su oni, danas ćemo da pecamo bandara. I idem da pustim da nastavim da hvatam još neki komod. Mnogo su lepi, znači. Idem. Evo da se prlje za sve. I evo, sad, tu. Mi pecamo namo, evo ga Zoki, i u našem komšilu koji je naš drug Leon, koji nas baš prati na YouTube-u, evo ga, to je Leon, naš drug, uhvatio lepo šaranče, evo ga, tu, u meri, otprilike, jeste u meri, lep šaran, i to je to, znači dokaz da nije do ribe, nego do majstora, znači. Idemo dalje. Tek je počeo. Dan je još mlad, znači idemo dalje, drugari. Dunav je još izdašan, znači. Idemo! Ostavi čovjeku meradov, nek radi meradov, imamo i mi. Evo ga, i opet komšija Leon tu ispred, znači u pravcu onih ho-ho-ho-ho-ho-ho, u pravcu onog broda što ste vidjeli u kadru malopre, uhvatio jedno lepo šaranče, dvojka jedna. Jel ima 2 kila? Pa tu je. Tu je oko 2 kila. Mislim, ja nešto šarane ne mogu da ocenim. Lepo provuto. Imaš vadilicu ono? A, ne treba ti, preklopiš udicu. O, lep komad. Lep komad, čekaj, fotka neka. Podigni ga malo samo. To. Odlično. Ide u čuvarku. Ide u čuvarku, naravno, što bi znači. Jesmo, mi volimo prirodu, volimo sve i da pustimo sve, ali volimo ponekad i da uznemo ribu, bože moj. Znači, naravno. Petak na trpezi. Da, a sve na ovaj srednji štap. Da. Eto, šta znači bike runner, mašinica i parabolik. Znači, ipak su to šaranski kompleti. Lepo je komšija. Hajde, idem ja tamo da pecam, da mi štuke ne pojedu kedere, pa će da nastavimo sa snimanjem, bože moj. Hajde, odo ja. Tako je, Zlačane. Leo, brate, štuk. Pazi da ne odu u kanap. Da i mi da nas uvatimo jednu štukicu. Uf, dobro. Lepo štukica. O, to. To! Služi ti mene, znači sad. Eto, brate, sad si mogi umrem. Mani se od umiranja, brate, ravno iz umiranja. To, majstore. Op, mirno. Gledaj se u vola, znači ladno. Pecajući babuške da bi imali za, naravno za pecanje štuke na balerinu, uhvatio sam i šarana prvog ove godine. Evo ga, lep šaran. Uf. Lep šaran. Čekaj, kad ga slikaš ovako, on baš veliki. On baš krupan ispada. Znači, evo ga šaranče, idem da ga pustim od 6 cm. Idem da pustim malo šaranče da mi ne ugine šaranče na tavanče. Ajde. Idem. Ajde, idi. Idem, brate, evo. A dragi drugari,
da vam kažem, ovako se u ribolovu, znači hrane ribolovci. Hleb je prepečen, naravno rakijica domaća, šljiva, slivica, prepečen hleb, meso koje sa lukom i sa mesom pomešan je. Tako je. Polako. I slaninica, znači isto pečena na roštilju uz maslinke i evo ga ovdje malo domaćeg sira, ali nažalost samo rakija nam je ostala, evo ovako jedan gro plan. Evo ga, majstor kuhinje Zoran Smiljković. Pravi ribolovci se ne hrane ribom, pravi ribolovci samo pecaju i puste. Znači jedu sve... janje, jare ili prase, sve jedu, zavisi od vere, ali to je to. Janje i jare su vrhunski. Tako da smo ja i Zlaćan napokon našli vreme da spremimo ručak, sad će lepo da ručamo pa da krenemo sa pecanjem. Da, brate, eto, ljudi, ko voli, nek izvoli, bistro vam bilo. Prijatno nama i vidimo se, brate. Ćao, drugari. Čekaj, šta si ti to? Šta si otio? Pa izgleda malo veći bandar. A, lažeš, džukelice je. Pa malo veći bandar, šta? Pa? Lažeš, džukelice jedna. Ode, ode. To, baci taj štap, udri ga. O, brate, majstore, hoćete da nas štuke baci? Pre, tek mislim da smo krenuli. Možemo lepa, lepa. Foticu. Lepa, lepa. Čisto da ima za svaka fotkanje. Svaka čast. Pozdravljamo našeg drugara Mihajla. Svaka čast. Ima ćeš da pakuj. Svaka čast, brato. Idemo dalje. Idemo. Opa, oho. Opa, Zlaćane, krećuo si. Krenuo sam sa lovom grabežljivaca danas, pošto nije velika, podići ću ovako u predjenica. Sad ću da vam kažem. Štap, Robinzon, Diplomat, CS Matrix, Troller 225, 40 do 100 grama. Robi Zauber 4000, struna, Klimax, MIG 0.16 mm, 15.9 kila. Podvez je Hard Mono Klimax, isto od 20 libri, 9 kila i 100. I nezamenjiva, moj drugar Mihajlo, što bi rekao, nezamenjiv je Vrbov list Maps Aglija Trojka. I jedna štukica koja se uništila, koja je škrge osvojila, stavila na milost i nemilost. I isterao sam i napolje, znači, dođi s njimi, život. Pa dobro, ne pa. Ovo više da živi neće, da. Tako da će večeras da završi na ovome, na raštilju. Sada radimo... A, je, Zlaćane, krenuo si. Čekajte, slikam jednom, dva put. Može. Namesti se. Ave. To je to, ništa, pa, ajmo. Te. Idemo. Dobro je, lepa štuka, polako. Oho, ho, ho, katana. Nemoj da je neumorenu dovesiš. A, to. Polako, neće izvučeš ako žuriš nikako, polako. Znači, ona je tamo prokuvala i sad, lele metarka, idem po meredom. Mora da prekinem ljudi na sekundu. Evo, snimamo. Lep komad. Koji je u meredovu? Čekaj, da se odaljim. Bravo, Zorki. Ti slomiš meredo tako, brate, uspravi meredo. Uspravi ga. Čekaj, polako. Dobro, jedna petica lepa, a? Baci. Čekaj da pipnu nešto. Lehal bi, ko da će te srčka udari. Evo, ovo mi najveće ikada.
Što? Pa šta ona ima metar? Samo metar. Vidiš, okretala se, će da iskida kanap. Ne, misliš će iskida, dobro, kanap, da. Kanap će iskida. Evo je štuka, znači, evo je moja šaka. Široka ko moja šaka po dužini, znači. Jedno, ima 4 kila. Če je mene, da te vidim. U svakom slučaju, pa će znamo, čekaj, jedan... Jao, Zoki! Jao, Zoki Dukelo!